Od Palomas Brothers and Sisters! Na kljavama, jedan jedini i neponovljivi, Mr. Ho Ho Ho! Hotko, rock'n'rollaj! Rock'n'roll, znoj se! Dobro je, ne to, Hotko. Okej. Odi na toalet. Evo još. Hotko! Kaj si rekao, rock'n'roll? Da, znači više ono, naš ono, Ray Charles, Elvis Presley, malo da je ono presno. Aha, misliš ovo, čekaj, ovo, znači ovo. Da. Ne, to nije rock'n'roll. Ne. Ajmo ovo. Dobro. Nije ni to. Pa nije to ti više smooth. Pa daj. Rock'n'rolla je. Pa to! To je rock'n'roll! To je rock'n'roll! Ej, čekaj, to je polka. Dobro, onda sviraj polku, okej? Pa dobro, okej. Daj mi već, daj. Evo, izvoli. Onda polku sviraj. Okej. Šta će polka?